ambrozija. Prvi put se pojavila 1953. godine u Zrenjaninu. Danas je ima gotovo svuda i jedan je od vodećih alergena pored lipe i čempresa. U Božidarčevoj ulici u Nišu ambrozija je na svakom koraku, čak i pored dečije ljuljaške. I to se uopšte ne čisti. Godinama je tako, iz leta u leto ljudi imaju sve više ovih respiratornih problema, ale problema vezanih s alergijom. Ja lično reagujem na to. E sad, da li su prijavljivali, to zaista ne znam, ja nisam, ali bi trebalo po prirodi stvari da oni koji brinu o tim parkovskim površinama da to regulišu. Na ambroziju mogu biti alergične i mlađe i starije osobe. Svi simptomi koji potiču od tih alergena, konkretno od ambrozije, od tog alergena kao polena, se koncentrišu u nosu i u predelu sinusa. Pa su odatle i težina u nosu, sekret gust iz nosa i tako. To je bolest savremenog vremena od koje ne patimo samo mi, nego ceo svet, jer sami uslovi života, stres, aerozagađenja, gde ona dobija na silinu. Ambrozija cveta od jula do oktobra, tako da bi oni koji su alergični trebalo na vreme da uzimaju svoje lekove antihistaminike. Najveća koncentracija polena je u jutarnjim časovima, tako da se ne preporučuje izlazak u tom periodu. Savet osetljivim osobama je da zatvaraju prozore ujutru, a otvaraju uveče, da češće peru kosu i presvlače se. Postoji jedan interesantno ovako, da se ambrozija ne ispoljava samo putem alergijskih rinita, putem nosa, sekreti, kijenja i tako dalje, jer vi kupujete i namirnice, polen vam je u obliku zrnca i on se širi. Sad vi kad kupite, on pada svuda, i na travi, i na povrću, i na voću. Ako kupite to na pijaci, ne operete, bilo je slučajeva da dobiju i problem sa želucem i sa stomakom, pa ga se onda okarakteriše kao virus, a u stvari je ambrozija. Samo jedna biljka ambrozije može da proizvede više miliona zrnaca polena i više desetina hiljada semenki. Seme je izuzetno otporno i u poljskim uslovima može da klija i posle 30 godina.